Albino, Tara, vas dvoje, muzika je, ne može da se nastupa. Smor. Smor, da. Šta vi radite? Samo praviš u studiju ili praviš potrebu? Blemo u studiju, pravimo pesmu. Samo studijski, da šta. Samo petarde. Dorfor. Šta spremaš sledeće? Ovo sad vidjet ćemo, ti i Tara ste izbacili Rat i mir. Da, uradili smo. Svašto nešto, mislim, dosta nekih projekata. Ne znam ni ja sad konkretno šta da najavim, ali možda jednu pjesmu koja se zove Bojim. I nešto tekst ide, bojim se da obojim sve, sanjam sne crno-bijelo-crvene i tako što je ovaj naš logo crno-bijelo-crveni 3PM. To bi trebalo da iziđe u skorijem roku, u skorije vrijeme. Da. Tako da... 3PM, 3PM, baš to što si pomislio. Da, dobro si složio. Dobra je fora. Tara, ti? Pa, trebalo bi da izbacim jednu solo pesmu. Ne znam kad, tipa kroz mesec, dva. U pitanju je nešto malo komercijalnije od onoga što sam izbacila, to je od fotki na prošle pesme. Ja dočekam taj projekat, mislim da će baš dobro proći i radim na nekoliko projekata već. Opa, dobro, lepo, zvanično sam vas sve ispitao.